Ćao društvo, dobrodošli nazad na moj kanal. Za one koje ne znaju, ja se zovem Maja, vi se nalazite na kanalu Mash Beauty. I za danas sam vam pripremila video koji je totalno drugačiji od svih mojih videa na mom kanalu. Dakle, u pitanju je story time. Nisam snimala ovaj video i sada sam želela zaista da snimim i da vidim kako ćete vi reagovati na to i da li će vam se svideti, pošto mi se zaista svašta dešavalo, svakakve situacije sam preživljavala, tako da snimit ću vam šta mi se desilo juče, to jest pričat ću vam šta mi se desilo juče i zanima me šta vi mislite o tome i kakvi će, to jest kakvo će biti mišljenje vaše o tome, tako da ako želite da vidite o čemu je reč, ostavite da gledate. Dakle, ja svako veče, obično onako predveče oko 8:30-9 idem u šetnju, sa nekim ili bez, dakle nekad idem sama kao što recimo juče sam išla sama u šetnju i dakle prolazila sam kroz svoj kraj, pošto sam videla da prskaju komarce u delu gde šetam, dakle sada trenutno je sezona prskanja komaraca, videla sam da prskaju sa zemlje, dakle prolazio je auto, ja zaista imam problem sa mirisima, dakle nos mi je jako osetljiv, imam dosta alergija i želela sam da izbjegnem taj moment da kijam i da mi se zapuši nos i sve ostalo i krenula sam nekim drugim putem u šetnju pa da prosto malo i promenim, da ne idem svako večer istim putem, isti kraj, obično taj deo gde ja šetam ima 3,5 km taj krug i ja to pređem i obavezno mi baš mi prija, tako da sada sam promenila rutu. I stvar koja mi se desila je onako malo, ja sam nešto bila uznemirena, ne znam zašto, bila sam malo nervozna, bila mi je vrućina, juče je zaista bilo i uveče jako toplo, jako sparno i želela sam eto da izađem iz kuće i da prošetam jer trebalo mi je tako nešto. Naišla sam na pešački prelaz koji ima ulicu koja vodi ovako uzbrdo. Ja obično idem tim putem jer to mi je prečica za neki drugi kraj gde idem, tako da tu da obavezno idem kolima, ali sad sam prelazila pešaka. Imala sam slušalice u ušima, ali uvek su mi slušalice onako na nekoj polovini, dakle prelaz pola jačine koliko može da se pojača, dakle meni su na pola, zato što sam imala jednom ili dva puta situaciju da nisam čula nešto i ne volim to da mi se neko prišunja s leđa ili tako nešto, volim da mi budu na pola slušalice da mogu da čujem da li neko ide iza mene ili šta se dešava uopšte u saobraćaju, jer kad prelazite ulicu prosto morate da čujete ako vam naiđe auto u susret ili kamion ili bilo šta, da ne biste se prepali ili tako nešto, da vas ne bi udario auto ili ostalo. Ja sam krenula da prelazim ulicu i čula sam auto koji mi dolazi sa desne strane, videla sam naravno i svetla i malo sam onako potrčala da prosto da se ubrzam, da ne bi čekali na mene sad. I ja ne volim kad vidim da neko ide preko pešačkog prelaza i onako kulira nogu pred nogu, mada je to normalno, to je pešački prelaz i može i da kulira, može da radi šta hoće, ali to je pešački prelaz i auto mora da stane. Ja sam vozač i kada vozim baš gledam da na pešački prelaz obavezno stanem, čak i kad vidim da neko stoji sa strane, nije još ni krenuo da prelazi, ja stanem, kad vidim ženu sa malim detetom, kad vidim neku stariju osobu, nebitno ko je, stanem na pešačkom prelazu. Devojka je meni krenula da trubi najjače što je mogla, dakle ovako je, čini mi se, obema rukama legla na sirenu. I onda ja u jednom trenutku sam zastala i krenula sam da razmišljam, jer sam ja majmun. Em što sam potrčala da što pre pređem da bi ona mogla da prođe, em je ona meni počela da svira kao da sam ja uradila ne znam nija šta. Da li što sam ja bila uznemirena ili ne znam ja zašto, meni je pala bukvalno klapna, ovako roletna na oči, zato što, mislim, čemu to? Zašto je svirala kad nije imala nikakav razlog da svira? Mene samo to, samo me je to živo zanimalo. Ja sam skinula slušalice i okrenula sam se ka njoj, onako udahnula sam i krenula sam da brojim do 10. I onda je krenula da viče na mene. Skinite slušalice, ona meni.
I onda sam meni rekla, a zašto mi sviraš? Već sam vam rekla 100 puta, da li zato što sam bila uznemirena ili zato što nisam bila raspoložena, krenula sam bukvalno da vičem na nju i da je pitam zašto ona svira meni kad sam ja potrčala da bi ona mogla da mene bi čekala. Imala sam slušalice i čula sam je, znači bukvalno sam je rekla ja tebe čujem da ti ideš, vidjela sam te da ideš, potrčala sam da bi što prije prešla, da bi ti prošla i ti meni sviraš, čemu to? Ja sam toliko poludela da ne mogu da vam kažem, mislim ona je naravno shvatila, vidjela sam je po faci da je shvatila da je malo prebrzo odreagovala i da, ali zaista ne volim bahatost. Mislim da je to mnogo ružno, dakle svi smo isti, nebitno da li sad ti voziš ovo, ja vozim ono, ili ti si pešak, ja sam vozač, nema toga, dakle svi smo isti, svi smo ljudi i trebamo da se ponašamo naravno tako, zar ne? Mislim, naravno, ostavit ćete mi dole komentar da li sam u pravu ili nisam, ali ja iskreno mislim da svi moramo da se ponašamo isto, u saobraćaju pogotovo, zato što znamo i sami gde živimo, kakva nam je država i ako mi još budemo bili bahati, bezobrazni i ostalo, kakav će tek onda život da nam bude i kakvi ćemo biti, u kakvoj ćemo i okolini živeti ako jedni prema drugima budemo tako bezobrazni i bahati i prosto ne znam što da vam kažem, ali zaista želim da apelujem na one koji voze da budete malo, sa malo više strpljenja, jer nikad ne znate ko je onaj na koga ste se namerili. Zaista možete da izvučete deblji kraj, naravno ja sam žensko i u neku ruku mislim da sam normalna, ali mogla da naići na neku drugu osobu, na nekog ko nema strpljenja, na nekog ko i onda ispadne to veći problem i svašta nešto, tako da zaista mislim da treba malo imati više strpljenja i prosto da treba uživati u životu i smijati se i biti normalan. Mislim, ja bar tako mislim, ne znam šta vi mislite. Ostavit ćete mi dole komentar. Dakle, ostavit ćete mi naravno i komentar šta mislite o ovim story time videima, da li mislite da je ok da snimim s vremena na vreme ovakvu vrstu videa i da vam prosto ispričam šta mi se desilo ružno ili lepo ili frustrirajuće ili zanimljivo. Zaista bih voljela da čujem vaše mišljenje šta vi mislite o tome. Želim da vam se zahvalim što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. Pretplatite se na moj kanal i kliknite na zvon da biste bili obavešteni kada izbacim neki novi video. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!